U subotu 13. oktobra na stadionu Lukin Vir u Petrovcu na Mlavi odigrana je utakmica 10. kola Okružne lige Braničevo. Trgovački je sa 4-2 pobedio gostujuće Jedinstvo iz Ljubinja. Dejan Milošević je trener fudbalskog kluba Trgovački Petrovac na Mlavi. Molim vas da prokomentarišete upravo završen meč. Pa i dalje smo u nekoj krizi, igračkoj krizi, što se tiče nekog kvaliteta našeg igre, međutim na individualni kvalitet naših igrača dolazi do izražaja i tako i pobeđujemo. Mi smo neporaženi u zadnjih 6-7 kola, što je dobro i nadam se da ćemo tako da nastavimo dalje. Međutim, sama igra me malo brine, ta pas igra, kvalitet igre, sam odnos prema igri, neki totalni pad kod 4-1, umjesto da u drugo poluvreme utakmicu privedemo kraju, da ispoštujem neke igrače koji ulaze u igru, umjesto da se bore za mesto i svojim trudom i radom da obezbede sebi mesto u timu, dolazimo do suprotnih stvari. Tako da dolazimo do 4-2, gde nam u zadnjih 5-10 minuta 4-5 šuta u okvir gola naših spašavamo nešto, znači neka neozbiljnost i morat ću ozbiljno da se pozabavim kao trener tim stvarima. Opet kažem, pobedili smo sa 4-2, neporaženi smo, mislim da smo s ovom pobedom treći na tabeli, idemo dalje. Šta su sledeći izazovi kad govorimo o... Očekuje nas teška utakmica protiv Burovca, pa nam dolazi Golubac, pa idemo kroz Želje Požarevac, znači onako nam dosta jak i tvrd ritam, tri mnogo jake utakmice, znači Burovac, Golubac i na kraju Želja. Biće teško. Mislim, ako budemo uspeli samo da igru popravimo i podignemo malo i moral ekipe i budemo uspeli da igru podignemo na malo veći nivo, kvalitetniji, da pas bude tačniji, tečniji, saradnji između igrača tečnija i tačnija, mislim da možemo da iz te tri pobede izađemo i neporaženi. Znači, pohvalio bih i zahvalio bih se publici koja je opet bila u velikom broju. Zato se na kraju krajeva igra fudbal i drago mi je da je Lukin Vir bio pun. Kada ste pomenuli upravo te izazove sa vrhunskim rezultatima koje pokušate da dostignete i radom, izazove oscilacije u motivaciji fudbalera, kako se utiče na njih, šta su planovi stručnog štaba? Znate kako, malo je greška što se ne trenira, to su sve iskusni momci, dobri fudbaleri i dobri momci i dobri ljudi na kraju krajeva. Međutim, fudbal jedna lepa, prelepa igra, svetovna prelepa igra, koja nekako malo je prerasla u nešto veće od zabave. Trebali bi da treniramo više motivacija, komunikacija kod ljudi. Ovde definitivno fali komunikacija u mojoj ekipi između njih, a to su ti treneri što ne treniramo. Pokušavamo na nekom psihološkom planu da preutakmice sa nekim sastancima, sa nekom pričom, da dođemo do toga. Ali eto, sreća je naša i dobre u stvari što je Trgovački skup jedno kvalitetnih ljudi, pravih ljudi, tako i ta ekipa naša, svi ti momci su kvalitetni momci, dobri ljudi, imaju svoje porodice, svoje familije, vredni, radni, školovani, kulturni, shvataju fudbal i fudbalski školovani, ovako, tako da je lako, opet je lako sa njima malo i sarađivati, ali ti treninzi, ali eto, to je to. Evo da se vratimo na današnju pobedu, samo fudbalski klub Jedinstvo Ljubinje, neko iskustvo do sada sa njima i očekivanje pred sam meč, šta je konkretno bilo vaše? Ja sam se malo posavetovao kao uvek, jer pratimo ekipe koje igraju sa Šetonjem, one nam dolaze ovdje i mi ili mi idemo tamo, tako da sa Stajićem, Draganom sam u nekom kontaktu gdje mi je onako stručno objasnim tu protivničku ekipu i svog iskustva koji ima i znanje koji ima, onako mi kaže šta treba raditi. Evo do sada 3-4 puta mi je rekao i stvarno nikad nije pogrešio, niti sam ja pogrešio što sam ga poslušao i tu njegovu priču što imamo ovamo, onamo, pokušao da objasnim igračima i da primenimo na delu.
Ljubinje je solidna ekipa, vi ste videli, to su isto mladi momci, fali malo više elana, duha, želje, volje, ali vidi se da mogu igrati. Ali ja mislim da im predstoji krčevita borba za opstanak.